Predsjedništvo Srpske napredne stranke u subotu je donelo jednoglasnu odluku da se ide na nove beogradske izbore. Sutradan, 3. marta, kada je isticao rok za konstituisanje Skupštine grada Beograda, zapravo je i formalno doneta odluka da se ide na nove izbore, budući da tada nisu postojali uslovi za njeno konstituisanje, nije bilo kvoruma. O tome šta sve predstoji, kakvu će kampanju naprednjaci voditi, ko će biti kandidat za gradonačelnika, razgovaramo sa potpredsjednikom Srpske napredne stranke Aleksandrom Šapićem. Hvala vam što govorite za Tanjug. Ne bih se ja previše bavila onim što je bilo. Međutim, mislim da je negde važno da objasnite Beograđanima šta se dešavalo u periodu od 19. februara, kada je bila prva ona konstitutivna sednica. Vi ste uoči te sednice rekli da ukoliko ne bude jedinstva na listi, Mi glas iz naroda, da se ide na nove izbore. Dakle, šta ste sve uradili od tada do 3. marta da dođe do formiranja vlasti? Čak nisam ni rekao jedinstva, već dok ne bude stava Branimira Nestorovića, pošto su ga oni proglasili jedinim legitimnim, jeli, nakon izbora je on krenuo da zastupa stavove i vezano za grad i za republiku. Niko tu sa njihove liste to nije dovodio u pitanje. On objektivno jeste nosio najviše glasova, govorio u ime liste gospodina Jerkovića ako nije nosila njegovo ime, i mi smo tada rekli da ako je on taj, sačekat ćemo njega i želimo sa njim da razgovaramo baš zbog tog legitimiteta. Je se on javio vam? Umeđu vremenu, evo juče, mislim baš ili pre neki dan, na televiziji je bio baš i gospodin Jerković, da rešimo tu dilemu da li smo imali većinu ili nismo. Imali smo, i on u ime svog pokreta koji je nasledio od pokojnog generala Delića, bio spreman s nama da razgovara, ali stvorila se jedna takva atmosfera koja je zaista bila poprilično toksična. Nestorović odmah nakon izbora rekao nema razgovora ni sa kim, iako to nije u momentu u kampanji nije govorio, pa je pitanje ko je tu koga prevario, pa je onda optužio za neke kupovinu, pa ovo, pa ono. Onda kad su mi rekli ok, evo sačekat ćemo Nestorović i pokušat ćemo sa njim da razgovaramo, koliko je on spreman, jer je on taj koji vas reprezentuje, onda su se posvađali i oni među sobom. Pa onda više nije valjao ni Nestorović u ovoj jednoj grupi, onda Nestoroviću više nisu valjali oni. A onda je odjednom Jerković postao dobar Nestoroviću, pošto je on bio obmanut Pavlovićem, više nisam mogu da uvatim koje ko, pravo da vam kažem. I tako smo izgubili tih dve nedelje od 19. do 3. Nekoliko puta smo pokušali, znate, i suviše dobar deo nas je suviše dugo u ovom poslu. Ja sam u poslu 14 godina i znam jako dobro šta znači novi izbori, nova kampanja, nova neizvestnost, šta to sve nosi na novo, slobodno mogu da kažem, i maltretiranje Beograđana i razno raznim troškovima i procedurama. A ne samo taj projekt i čekaju da već privremeni organ neko vreme upravlja grad. Sad upravo ste mi uzeli reč iz usta. A na stranu to što mi već 5 meseci objektivno ne funkcionišemo u normalnim okolnostima, jer imamo privremeni organ već 5 meseci. Nikad Beograd ovoliko dugo nije imao privremenu upravu i privremeni organ, a sad kako stvari stoje će ga imati još nekoliko meseci. A nalazimo se u situaciji u kojoj 2027. smo dobili tu izložbu Expo-a, jel, međunarodnu, koja bi trebala bude jedan motor pokretanja čitave ekonomije Srbije, a ne samo Beograda, a Beograd da promenimo više nego ikada. Nalazimo se u sred najvećeg projekta, verovatno infrastrukturnog najvećeg u zemlji, metroja. Nalazimo se u sred drugih infrastrukturnih projekata, a imamo Beograd koji objektivno radi na 2000 obrtaja, znači objektivno. Zbog svega toga smo učinili stvarno sve što je do nas. I znate, mislim da tako ipak odgovorni ljudi treba se ponašaju pre nego što uđete i povučete neki potez, morate da uredite sve što je do vas, da budete sigurni da više niste mogli. I tu sam saglasan, ajmo da idemo dalje, jer odluka je doneta. Doneli smo odluku da pomerimo političku, to je lestvicu političkog legitimiteta, za razliku od svega onog što je bilo posljednjih 25-30 godina, jer sve vlade, i gradske i republičke, su se sklapale upravo na način na koji nas su sad kao optužili. Zbog specifičnosti situacije u svetu i kod nas, odlučili smo se da na svoju štetu povučemo taj potez. Kažem, bio je Jerković pre neki dan, pa smo i tu u dilemu rešili da li smo imali većinu ili nismo od 56, a bilo ih i više, oni koji nisu htjeli da se izjasne, a on se izjasnio. Idemo na nove izbore, nadam se da će biti što pre.
To sad vidjet ćemo šta kaže zakonske procedure. Da, govorit ćemo o tome. Hajde da rešimo i ovu dilemu što se privremenog organa tiče koji će upravljati gradom do novih izbora. Da li će se tu menjati odnos snaga u privremenom organu? Ova skupština nije konstituisana. Šta to onda znači? Da će privremeni organ biti u istom sastavu ili kako? Pa da li će u istom sastavu, to ne znamo, ali da li će da se referiše na poslednju raspuštenu skupštinu, to je ona ista. To je ova prethodna skupština. To je ona ista, jer ova sad nije ni stigla da se formira da bi mogla se raspusti. Tako da će proporcija u organu biti, u privremenom organu biti ista, kakva je bila poslednja, jer je to bila poslednja raspuštena skupština. Zakon kaže da privremeni organ formira Vlada Republike Srbije i da pokušava da oslikava poslednju raspuštenu skupštinu, to je situaciju u njoj. Mi nećemo menjati naše predstavnike, da li će ove opozicijone liste da promene, ne znam, to je već ide komunikacija sa Vladom Republike Srbije, jer ona treba da ga postavi, mislim, u sledeći dan, dva, da treba da da novi mandat u stvari, to je postavi novi privremeni organ koji će nastaviti da vodi grad do formiranja neke gradske vlasti. Vi ste već u subotu na sednici predsjedništva Srpske napredne stranke rekli sutra krećemo u kampanju i u nedelju ste već imali jedan skup sa koga su upućene važne političke poruke, prisustvovao je predsjednik Vučić koji je član vaše stranke. On negde traži od rukovodstva da se napravi širi pokret. Koga vidite sve u tom pokretu? Socijalisti su negde za? Pa govori se o tom pokretu već duže vreme, samo što su se sada možda istekli najbolji mogući uslovi za njegovo formiranje. Imamo dovoljno dobar razlog, to jesu beogradski izbori, imamo dovoljno jasnu situaciju gde praktično dolazi do referendumskog izjašnjavanja. Ne da li će svi oni koji se budu nalazili u tom širokom frontu ili pokretu biti saglasni sa svim stavovima, neće, jer bi onda bili deo iste stranke, pa čak i unutar iste stranke se nemate jedinstven stav oko svih stvari. Ali je činjenica da će to biti stranke, grupe građana, organizacije koje su spremne da stanu na liniju odbrane nacionalnog interesa Srbije, pre svega, koji će biti spremne da stanu i da učine sve da imamo jednu pravu srpsku vlast u Beogradu. Vidim da je to problem. Evo sad čitam da su Vučiću zamerili što je rekao da Beograd je srpski grad, da treba da ima srpsku politiku i srpsku vlast. Vidite dokle smo mi došli, da mi u rođenoj zemlji, u Srbiji ne smemo da kažemo da Beograd treba da ima srpsku politiku i srpsku vlast. I to je ono u stvari što je ključno. Da li ćemo mi ovde se borimo za srpsku vlast, a podsjetit ću vas, kad god je Beograd imao srpsku vlast i srpskog gradonačelnika, on je bio dobar i svima drugima. Kad imao jugoslovensku ili neku drugu, bio je dobar svima, samo ne Srbima. A kažete mi ko će biti onda u tom pored socijalista? Pa vidim Socijalističku partiju Srbije svakako. Vidim i zavetnike. Dobro. Jeste razgovarali možda sa Milicom Đurđević? Pa ja nisam razgovarao. Mislim da još zvanično razgovori nisu objavljeni, ali smo mi tek pred dan dva zvanično uputili poziv svima onima. Očekujem da će se ovih dana razgovarati na tu temu. Vidim još neka udruženja, možda neki koji se nisu deklarisali politički, neke grupe građana, verovatno pojedince, vidjet ćemo. Vrata su otvorena za sve one koji smatraju da je ovo zaista linije odbrane Srbije, ne Beograda, po pitanju mnogih stvari. Rekao sam ja da, juče mislim da sam o to ili kad već sam govorio o tome da su ovde potpuno dva pogleda na narod, na državu, pogled na spoljnu politiku, pogled na ekonomiju. Mi ovde imamo potpuno dva jasna stava. Mi smo za celovitost Srbije, oni nisu. I to nije sad kao mi tumačimo, mi ne tumačimo. Hajde da onda spomenemo, sad je trenutak pa ćemo se vratiti i na tu referendumsku atmosferu i između čega zapravo Beograđani biraju. Dragan Đilas također najavljuje formiranje ne pokreta, ali ujedinjavanje opozicije. On tu vidi pored stranaka sa liste Srbija protiv nasilja i koaliciju NADA, čini mi se i neke ugledne ličnosti. Dakle, upravo je sada taj trenutak. Između čega biraju Beograđani ako imamo sa jedne strane Srpsku naprednu stranku i druge partije okupljene oko nje? Pa rekao sam između srpske i antisrpske politike. Evo, zašto? Zato što mi mislimo da je antisrpska politika da se odreknete dela svoje teritorije. To je zvanično stav zeleno-levog fronta koji je na prošlim izborima, ovi koji su nisu uspeli da formiramo vlast, to je da se konstituiše skupština. Pogledajte listu odbornika, imali najveći broj odbornika koji su prošli sa njihove liste. Znači, oni su dominantna partija u tom bloku, već kako god se zovu. Njihova zvanična politika je da Kosovo treba da priznamo i da ćemo tako da rešimo naš
decenijski i vekovni problem. Njihova zvanična politika je da treba da samo proglasimo sebe genocidnim narodom i da ćemo tako da rešimo naše odnose sa Bošnjacima u Bosni i Hercegovini. Njihova zvanična politika je da treba da uvedemo sankcije Rusiji, ne zbog sankcija Rusiji, što će sankcije Rusiji mnogo da pogode, jer neće Perut dobiti Rusija što će Srbija da im uvede sankcije, već da bi potpuno zatvorili odnose sa Ruskom federacijom, sa Istokom, sa prosto narodom, državama i onima koji su kroz čitavu našu istoriju sa nama imali određene odnose. Sad bi vam neko rekao kakve to veze ima sa Beogradom. Kakve veze ima s čim? Kakve to veze ima sa Beogradom? U smislu, neće se... Pa je Beograd glavni grad Mesopotamije ili Srbije? Da, ali neće odlučivati u gradskoj skupštini o... Pa evo, znate šta, vi ako želite da vam grad vodi neko s ovim, evo, nema onda veze. Vi recite sebi, ovo nema veze s Beogradom. Ja ću da glasam za Dobricu Veselinovića, on će ovdje da mi nakači ovdje prostoriji gore zastavu šareni boja, LGBT, i uvešćemo zakone koje danas uvode neke evropske zemlje, ne sve, jer i ta ista Evropa ima različite poglede i stavove po nekih stvari, pa ćemo mamu i tatu da zovemo roditelj 1, roditelj 2, pa ćemo svoje dete da zovemo dete 1, dete 2, pa ćemo u školama da učimo decu kako mogu da menjaju pol, izvinjam se, dok su maloletni, pa vi recite kakve to veze ima sa Beogradom. Pa će onda Dobrica Veselinović, Zeleno-Levi front, da sve resurse grada Beograda koriste upravo u promociju te politike, pa vi recite kakve to veze ima, jeli, sa Beogradom. Pa ćemo onda, umjesto Beogradskih dana porodice koje smo mi proglasili za manifestacijom posebnog značaja, da bude ova Miridita manifestacija od posebnog značaja, pa će onda ovdje na crvenom tepihu da se dočekuje ova mala gradonačelnica Sarajeva koja nas optužuje za najgnusnije stvari, pa vi onda opet isto recite pa kakve to veze ima sa Beogradom. Znači, menja se vrednostna politika prestonice, to hoće da kažete. Samo da se sad pozovem na tu rečenicu kakve to veze ima sa Beogradom. Pa ja mislim da ima sve veze sa Beogradom. I mislim da zbog toga da bi došli do komunalnih tema i problema, da bi došli do infrastrukture, da bi došli do svih onih stvari koje ima veze s lokalnom politikom, mi moramo prvo ovo da rešimo. A ja bih najviše volao kad bi se samo bavili lokalnom politikom, jer ja sam u njoj 14 godina. I baš bih volao da vidim ko je taj. Zato molim Đilasa da ne gura više ove mučenike, ovog Vladu Obradovića, on čovjek nema pojma. Nije glupo on. Samo nema blage veze o lokalu. On ne zna ništa, on ne zna ni koji su sekretarijati imate, on ne zna šta je čija ingerencija. Pa nek stavi sebe na čelo tu listu. Jer on bez obzira na sve ipak je vodio. A koga biste volili ukoliko budete... Ipak je vodio Beograd. Samo nekog ko je kompetentan, s kim mogu da razgovaram. Ako dođemo do toga, ja se bojim da na ovim izborima nećemo stići do toga da dođemo. Jer moramo da rešimo ova pitanja. A to su pitanja kako, koje će stavove zvaničan Beograda zastupa i gradonačelnik grada Beograda. Ja mislim da je to izuzetno važno. Sad, onaj ko misli da je nevažno... Pa hajde onda objasnite koje su posljedice po građane Beograda ukoliko se ne prati državna politika u gradu, recimo. Pa evo sad sam vam objašnjavao, upravo sam o tome sad pričao. Ja sam sad rekao šta može da se desi. Vrednostno se menja, sve to utiče na dalje odluke, ili tako? Možemo tako da protumačimo. Evo ja sam sad rekao, znači oni će, onda će da koriste beogradski resurs koji imaju i da traže recimo od Vlade Republike Srbije da se promene zakoni. Da se promeni ti zakoni o tim, upravo ovo, u školama, dece, da se uvodi u našu tradiciju stvari koje ne pripadaju tradiciji. Da ne pričam sada da li će biti sposobni, ko će da sprovodi velike projekte u gradu Beogradu. Ko? Vlada Obradović? Ko? Ko su ljudi koji sebe kvalifikuju i čime se kvalifikuju da vode grad Beograd? Znate, ovo nije mesna zajednica. Mesna zajednica Sava, pa i mesna zajednica Sava, na Novom Beogradu ima dosta ljudi. Ovdje se postavlja pitanje ko će da budu ti ljudi i koje će stavove da zastupaju i na koji način će da dođu do toga. Oni kao, pa mi ćemo vrtići škola. Ko će vrtići škola? Recite mi ime tog čoveka i šta njega kvalifikuje i preporučuje. Gde su ti svi vaši stručnjaci? Dobrica Veselinović, 25 godina se bavi građanskim aktivizmom. Vlada Obradović, predaje na fakultetu. Mila Popović, filolog, bizjak. Ko su ti ljudi? Da recite nam, ko su ti ljudi koji će bolje od mene da rade taj deo posla? Ja sam 10 godina bio predsjednik opštine Novi Beograd. 3 puta izlazio svojim imenom na izbore. Dobio podršku na Beograđana. Uradio neke stvari koje su merljive. Uradio u Beogradu neke stvari koje su merljive.
Ja bih voleo da dođemo do toga. Samo do toga ne možemo da dođemo, po meni, dok ne definišemo koju će politiku da zastupa zvanično gradonačelnik Beograda i gradska uprava nakon ovih izbora. Dobro, pošto se u politici ništa ne podrazumeva, da li ste vi kandidat Srpske napredne stranke za gradonačelnika negde se očekuje da jeste? Formalno ćemo to znati za 2-3 dana na glavnom odboru. Ukoliko dobijem po treći put poverenje da budem kandidat, onda ću sve o čemu sam govorio zastupati. Da li očekujem? Očekujem. A koji su to sada najvažniji projekti koji treba da se realizuju što pre i sada postanete gradonačelnik? Šta je to što prvo radite? Sve ono što je u toku, pre svega. Metro vam je u toku. Znači, u toku vam je pripremanje praktično pravljenja 3 mosta u gradu. Jedan je već gotov, čitav projekat, to je Novi Savski most. Tunel, ako Bog da, postoji čak šansa, toliko smo ubrzali taj proces tunela, jer sam ja vezao projekat mosta i tunela zajedno, stari, to je Novi Savski most i tunel pored ekonomskog fakulteta, da može se desiti da već u maju krene. Uspeli smo, nađemo način da ga za 3 godine završimo, bila je prva varijanta 8 godina. To je najveći saobraćajni, verovatno, projekat u Beogradu, jer će poveže 2 najdalja dela grada. Zamislite, sa 2 kilometra ispod centra grada vi prođete i levu obalu Dunava, Pančevac i čitavu tamo, znači kad pređete s leve obale Dunava preko Pančevca, vi ste za 5 minuta na Novom Beogradu. Ne pričamo o Karaburmi, Višnjičkoj banji i čitavom tom delu grada. Metro koji se čeka 50 godina, pita neko, kaže, pa gde je metro? Pa otiđite na Makiš da vidite. Mi smo naručili pre skoro godinu dana tu specifičnu mašinu koja treba kada dođe, ona počne da kopa prvu tu, te prve tunele, već kako se zove ta tuba kuda treba da ide prva linija. Stanice, već smo uradili eksproprijaciju za dobar deo stanice. Znači, metro, ako Bog da, 28. godine očekujemo prvu, 30. već drugu liniju, jer će oni u datom momentu paralelno da krenu. Da ne pričamo o Expo koji se pojavio prošle godine, o tome da imamo priliku da nikne čitav novi deo grada, od nacionalnog stadiona, preko novog sajma, preko infrastrukture, železnice koja treba da poveže ne samo aerodrom sa Prokopom, nego treba da poveže Zemun, Novi Beograd, se napravi jedan krug. Pa pustili smo železničku stanicu pre par meseci. Autobuska treba svakog dana da se pusti. Malo nam se odužilo, ali nakon 6 godina stajanja, podsjetit ću se, da prebacimo autobuski saobraćaj. Znači, svi projekti koji su u toku, dole se sređuje ispod gazele ona ložionica gde se ispostavilo da je tolika potražnja tih IT kompanija da budu deo toga, da to niko nije mogao da pretpostavi. Beograd na vodi se širi svojim nekim tokom. Infrastruktura u gradu Beogradu, mi smo na temu bezbednosti sproveli do kraja, treba da počnemo da postavljamo bezbednosno, komunalno bezbednosne stanice. Jednu smo postavili na Novom Beogradu, gde ćemo sve škole videonadzorom i vrtiće da povežemo s njima, gde ćemo mi da plaćamo dodatno obezbeđenje i nadzor, koji će obilaziti škole, vrtiće, da probamo da rasteretimo policiju koja je strahovito pod pritiskom, naročito od kada je donešena odluka budu u svim školskim dvorištima. Pa smo krenuli da uređujemo obale reka. Evo, hvale se sad oni koji su nas najviše opstruisali. Prođite sada Savskim šetalištem da vidite koliko je sad splava, koliko ih je bilo pre godinu i po dana. A vidjet ćete ukoliko dobijem priliku, koliko će da ih bude za par meseci, pa i vamo na ovoj drugoj strani. Da počnemo da uvodimo red u grad, da sređujemo fasade. Znači, to su sve stvari koje su u toku i projekte koje, jeli, dalje planiramo da uradimo. Pretpostavljam da nećete odustajati ni od socijalne politike koju ste započeli. A evo, ja sam to i zaboravio. Pa to je već postalo normalno. Da, da. Pa dobro, ništa se ne podrazumeva. Kada sam najavio besplatne vrtiće i udžbenike, šta su rekli? Laže. Nema šanse. Nema para. Kad se desilo, prave se mrtvi. Kada sam najavio da ćemo podići cenu vrtića i da ćemo privatnicima pomoći, krenuli su da lažu kako će da bude obrnuto. Da neće roditelji više morati da jure, evo, funkcioniše najnormalnije. Svi su se prijavili, dobijaju novac, predškolske ustanove. Podižemo broj vrtića u našem sistemu. 8 gradimo u ovom momentu, ali je poenta ne samo da mi gradimo, nego da omogućimo da i privatnici ulaže svoj kapital da bi naša deca mogla da idu u vrtić. Ista priča s javnim prevozom. Pre neki dan sam govorio o tome. A zašto privatnik da vozi za grad Beograd da nema obavezu da kupi nove autobuse? Što bi samo mi kupali autobuse? Znači, po mojoj nekoj proceni, u sledeće 2 godine možemo preko 700 novih autobusa dobijemo u gradu. To govori o izjavi koja mi je izvučena iz konteksta. Da, da. To je posljedna priča kad sam ja izgovorio doslovce. A šta briga Beograđana? Da li ulaze u privatni autobus ili u GSP kada je to deo javnog prevoza? Njih zanima kvalitet.
E, oni su to isekli i rekli šta briga Beograđani, šta ja radim sa javnim prevozom. To je sad posebna priča, mislim. Znači, hoćemo mi da kupimo 300 novih autobusa, plus privatnici da kupuje nekoliko stotina, jer nećemo da im produžimo ugovore koji su imali. Ukoliko oni ne budu investirali u naš javni prevoz, pa ćemo da podignemo standarde, pa ćemo standarde kako izgleda autobus, pa pišemo im kazne posljednjih nekoliko meseci veće nego posljednjih 10 godina. Hoćemo 100 novih tramvaja da kupimo. Pa to su sve projekte koje me pitate šta će. Pa Beograd neće biti isti grad za par godina, verujte. Pa da, mislim da to Beograđane mnogo više interesuje nego da sada pričamo nemojte da pocenjujete i o političkim pričama. Ne. Ja ne mislim to. Ja to ne mislim. Zato što mislim da, pored toga što vas interesuje da dete vaše ima da jede i da vaše dete ima lepo da se obuče i da bude bezbedno, interesuje vas i šta će da uči u školi. Je li tako? E, tako i Beograđani interesuje, koja će da bude politika njegove gradske uprave. Jer ne voli niko da ide u školu u kojoj se uče stvari koje dete ne treba da uči. E, tako niko ne voli ni da ga u gradu vode oni koji su spremni da se odreknu svega onoga što je srpsko, svega onoga što je nacionalno, svega onoga, ne. Tako da nemojmo da podcenjujemo Beograđane i da kažemo dajte im samo dobro da ih najedemo i da ih napijemo, njih ništa drugo ne interesuje. Ne. Interesuje Beograđane i ove dobro, druge stvari. Dobro, ovo se tiče konkretno kvaliteta života građana. Sve u redu, da bi došli do kvaliteta života. Pa zašto onda vi ne uzmete, pa vam je neko sad ponudio da vam bude duplo veća plata, hoćete da promenite svoj ime ili da se prekrstite u drugu veru? Pa nećete. A zašto nećete? Pa vam kažem, pa što kvalitet života? Pa kvalitet života, jeli? Ne. Znači, postoje stvari koje nemaju, koje su uopšte druga ravan, neuporedive i nemojmo da mešamo babi i žabe. Svako voli lepo da živi. Svako voli naravno da može svom detetu da priušti i normalno školovanje i da od svog rada može dostojanstveno da živi, ali to ne znači da će se odrekne svog imena, prezimena, svog porekla, svoje države, svog naroda. Ne, nemojmo to da mešamo. Kada očekujete održavanje izbora? Postoji ovaj rok, dakle 3. marta nije konstituisana skupština, postoji rok od mjesec dana da predsjednik skupštine raspiše nove izbore i sad se oni održavaju u periodu od 45 do 60 dana od dana raspisivanja izbora. Nema tu mnogo sad prostora za nagađanje, ali kada vi očekujete? Pre, da, ne može za 1. maj, ne može za Uskrs, onda ste ustavljeni nedeljom, ne može da bude utorak. Ja očekujem čim se izabere predsjednik Skupštine. Sad mora se valjda završiti konsultacije, ne znam za kad je Skupština zakazana. Da bi bili 21. aprila, moralo bi već u sredu. Mislim da je prvi objektivan rok 28. april. Tako. Ali sljedeće nedelje mora se izabere predsjednik Skupštine Republike Srbije, jer on mora da ih raspiše, ne može predsjedavajući. Tako da ja bih voleo što pre, baš zbog svega ovoga o čemu smo govorili. A šta može do tada, pošto opozicija stalno ističe tu priču oko izbornih uslova, traže da se primene preporuke ODIR-a do prvih sljedećih izbora, to su beogradski. Šta može do tada da se promeni? Evo, oni insistiraju na tome, mada ako je želo, vi mi recite, koje su to tačno stvari koje oni, ja nisam, verujte, ništa nisam razumio. Govore pre svega o biračkom spisku. Šta o biračkom? Birački spisak je tema, evo, ja se bavim poslom 14 godina, pratim izbore još i ranije kada sam izlazio i glasao. Da li su bili jednom izbori da nije bila tema birački spisak? Ja mislim da nisu. I stalno je tema birački spisak. I Dobrica Veselinović je dve nedelje pred ove izbore rekao da je u redu birački spisak. To nisam ja izjavio, nego on. I birački spisak će biti uvek tema. Jer uvek treba raditi na biračkom spisku, jer je on uvek, nikad neće biti na nivou koji bi bio savršen. I ne verujem da je bilo gde. Ali nisam razumeo šta je to tačno, što je toliko dramatično, da treba da se promeni u ovih 5 dana, da može da se promeni na čemu oni insistiraju. Koliko sam ja razumeo taj izveštaj, on je sličan onome što je bio dan, dva nakon izbora. To su neka opšta mesta koja bi mogla da se kažu u svakoj zemlji, maltene u regionu, u Evropi, da li na njima treba raditi, pa to niko nikad nije dovodio u pitanje, pa taj ODIR je pozvala vlada Republike Srbije. Sa njima se sarađuje već 2019. Da. Sa njima se sarađuje već godinama. Njihove preporuke se koriste da se demokratizuje društvo, da se unapredi izborni proces, to nikad nije bilo sporno. Ali sada šta može, evo recite mi vi šta to tačno sad treba da se uradi, ja nisam to uspeo da zaključim iz njihovog tog izveštaja, a drugo, moram da vam priznam, ne idemo mi na ove izbore. Što je ODIR rekao ili što je rekao... To jest, ne idemo na nove izbore, što je to rekao ODIR ili evropski parlamentarci
ili što Đilas nije bio zadovoljan rezultatom, nego zato što nismo uspeli, nažalost, da dođemo do formiranja vlasti. Ali ovi koji nisu hteli da formiraju sa vama vlast, upravo iz liste Mi glas iz naroda, kažu da idete zato što vas je Zapad naterao. Dobro, oni su bili i rekli odmah nakon izbora da su oni jedinstveni i da će oni da pokažu kako ne može jedan čovjek o svemu da odlučuje i rekli su kako to srpsko jedinstvo će da se pokaže i ono čemu oni teže, da su oni najbolji pokazatelj toga, pa nije prošlo mjesec dana, baciše jedni na druge, da ne iskoristim neki teži izraz, kuke i motike i svašta izgovoriše nakon toga. Tako da svako će naravno pokušati da u skladu sa pokušajem političkog nekog profitiranja da svoje tumačenje toga, evo ja sam otvoreno rekao da očekujem da se izbori što pre raspišu. I da mislim da je loše za Beograd da dugo bude u ovom stanju. A sad ako ćete vi, ne kažem, ne mislim na vas, nego generalno onaj ko gleda ovaj intervju, da protumači to da je to zato što mi je to neko naredio ili što nam je to neko naredio, to mi tu ne možemo ništa, to je svačije pravo. Kakav rezultat očekujete na ponovljenim izborima? Sada ćete ipak izaći u jednom širem frontu, kako se očekuje? Da li očekujete? Znate šta kažu neki analitičari, da zbog nekih neprirodnih koalicija, mada su tu pre svega apostrofirali SSP i koaliciju NADA, može da bude manja izlaznost, zato što to ne može da natera ljude, da neće da prosto bude sinergije. Lokalni izbori, obično kad su samostalni, kad sami idu, obično nose nešto manju izlaznost nego kada su parlamentarni ili predsjednički, koji uvek povuku najveću, jer je pozornost na njima najveća. Povuku najveću izlaznost. Mislim da ovi beogradski izbori neće biti baš tako beznačajni i mislim da će ljudi ih pratiti. U kojoj meri vidjet ćemo, ne znam. Rezultat, pa svakako da, mislim, ja sam optimista čovjek, po prirodi sam optimista. Ne ulazim nikada u euforiju i mislim da me skoro nikad niste videli u euforiji. Čak i nakon ove pobjede, onu noć nisam bio u euforiji, jer nema prostora za euforiju, postoji zadovoljstvo. Optimista jesam zato što verujem da će ljudi na kraju ipak racionalno da rezonuju i da sve o čemu smo mi sada pričali, kako lokalne teme, tako i ove nacionalne teme, ubacaju jednu svoju jednačinu i da donesu odluku u skladu s tim. Na kraju krajeva, Beograđani će dobiti onakvu vlast kako zaslužuju i kako žele. I tako vam je uvek. Svaki narod, svaki grad dobije onakvu vlast kakvu zaslužuje. Tako će biti i nakon ovih izbora. Ja duboko verujem da ćemo mi dobiti priliku, da ću ja dobiti na kraju priliku, jer za ovih godinu i po dana puno stvari sam započeo i puno stvari može se sprovede, a onda nam ide na ruku i taj Expo, ide nam na ruku ta jednostavno nacionalna strategija i platforma koja treba da iskoristi Expo da spodigne ekonomiju čitave zemlje, onda i grada Beograda. I stvarno mislim da je velika prilika i šansa i meni je to ogroman izazov da ukoliko dobijemo priliku da grad Beograd nakon 4 godine to neće biti isti grad. Ja kad sam došao na čelo Novog Beograda 2012. i kada sam otišao 22. to više nije bila ista opština, ne samo zahvaljujući meni, naravno zbog mnogih stvari, zbog politike grada i ekonomske situacije u zemlji, ali sam dao i neki svoj doprinos. Voleo bih da dobijem priliku, na kraju krajeva, dugo sam u ovome, dugo sam se za ovo spremao i ako dobijemo poverenje Beograđana, mislim da ćemo dobiti jednu pravu srpsku gradsku upravu bez diskriminacije bilo koga drugog i zato insistiram na tome jer je na jedan potpuno čudan način kad kažete srpsko, onda neko kaže, a to je šovinistički. Ne. Znači, i Srbi i svi drugi narodi koji žive u ovom gradu i svi građani, bez obzira na veru i naciju, će da se osjećaju dobro, ali mi moramo da imamo srpsku upravu, srpskog gradonačelnika i da sprovodimo politiku ne samo lokalnu, nego i nacionalnu, onako kako u interesu građana ove zemlje. Tako da ja se nadam pobedi i smirivanju jedne situacije, ulazak u jedan mirniji period, progresivniji period i period koji će nam omogućiti da dođemo do svega ovoga o čemu smo govorili. Dobro, ovo je dobar način da završimo intervju. Hvala vam na razgovor. Bio je ovo Aleksandar Šapić, potpredsednik Srpske napredne stranke, a narednih dana ćemo saznati
da li kandidat za gradonačelnika Beograda?